Prema podacima Evropske lige za borbu protiv artritisa, svaka četvrta osoba u Evropi, uključujući i decu, boluje od nekog oblika hroničnih reumatskih bolesti. E sad, ako te podatke primenimo na naše okolnosti i okruženje, dolazimo do jake visoke brojke od 1.800.000 građana Srbije koji boluju od hroničnog reumatizma. Reumatske zapaljenske bolesti u Srbiji ima oko 70.000 obolelih, uključujući i 2.000 dece. Prethodna nedelja bila je posvećena borbi protiv jedne od njih, a to je ankilozirajućeg spondilitisa. E sad, o čemu ovog jutra i razgovaramo sa primarijusom, doktorkom Mirjanom Lapčević, specijalistom opšte medicine u penziji, koja je i predsjednica Udruženja obolelih od reumatskih bolesti Srbije. Dobro jutro, doktorka. Drago mi je da imam osmeh na vašem licu, iako razgovaramo pa o reumatskim bolestima, ali treba da imamo osmeh, da pružimo i optimizam onima koji su u ovim brojkama koje smo upravo pročitali. Sad, sudeći po ovoj statistici, reumatske bolesti su tekako rasprostranjene. Sad, hajde da objasnimo šta prouzrokuje ove bolesti, kako dolazi do obeljenja? Prvo, dobro jutro i hvala što ste me pozvali. Rekla bih da ima oko 200 različitih reumatskih bolesti, pri čemu najveći broj su degenerativne bolesti i najveći broj onih od 1.800.000 boluje od degenerativnih bolesti. Hajde da objasnimo sad degenerativne bolesti. Degenerativne bolesti su one koje nastaju u procesu starenja. Dolazi do propadanja hrskavice. Kada hrskavica propadne, onda kost nema šta da amortizuje pri pokretima i dolazi do oštećenja kosti. Stvara se takozvana subhondralna skleroza koja za posledicu ima stvaranje nove kosti u obliku bodlja. I te bodlje takođe kada se pokreće čovek dodatno oštećuju tkivo i bole. To su degenerativne bolesti. Javljaju se u procesu starenja. To je ono što nas čeka većinu nas. Pa, da se razumemo. Da. Međutim, ima među degenerativnim bolesnicima i mladih kao posledica povreda koje nisu na dobar način lečene i sanirane, nisu rehabilitovane kako treba. Dakle, bilo da se radi o sportskim povredama ili nekim traumama, onda recimo autonesrećama i tako dalje. Znači, to jeste veliki problem zato što reumatske bolesti traže veliko ulaganje za lečenje. Ako na to dodamo ukupno oko 150.000 obolelih od artritisa. Vi ste rekli 70.000, to su reumatoidni artritis, ankilizirajući spondilitis ili Behterev, o čemu danas pričamo, i recimo psorijazni artritis. Međutim, postoje sistemske bolesti vezivnog tkiva, među kojima su recimo sistemski eritemski lupus, zatim sistemska skleroza, vaskulitisi. To su sve autoimune bolesti koje prate artritisi. I sve te bolesti su jako onesposobljavajuće. I zato se kaže da su ove bolesti jako skupe. Jer ako se na vreme ne otkrije bolest, ne leči pravilno, onda dolazi do deformiteta koji su najčešće trajni, nepovratni i za posledicu imaju ortopedsko-hiruške intervencije. A vi znate kolike su liste čekanja za zamenu kukova, kolena. Koliko samo traje oporavak. Kad dođete na tu listu čekanja i prođe operacija i sam taj oporavak posle i košta. E, to sve jako mnogo košta državu Srbiju i uopšte u svetu. I zato se govori da o tome treba pričati na vreme i da treba na vreme postaviti dijagnozu, na vreme lečiti savremenom, takozvanom inovativnom terapijom i sprečiti te naknadne troškove koji prevazilaze troškove lečenja ako se bolest na vreme otkrije. Da, ako na vreme otkrijemo, uštedećemo. Sad, pre nego što samo pređemo na našu glavnu temu, rekli ste sada ukoliko pravilno ne lečimo povrede. A vi znate koliko ima onih koji, ne znam, prelom ruke, noge, prođe to, hvala Bogu, sve kako treba i sad dođe period za tu fizikalnu terapiju, ma, to ću ja kući, ne moram ja to uopšte da idem. Da li na to mislite kada nakon tih i preloma i povreda ne odemo do kraja samog procesa? I na to, naravno, ali isto tako da se ispoštuje procedura rehabilitacionog tretmana neposredno posle operacije i kasnije. Naši ljudi
ne shvataju da vežbe koje nauče u rehabilitacionom centru treba da se isto tako primenjuju u kućnim uslovima i svakodnevno. Znači, izađu iz banje i prestane da se time bavi čovek. A u suštini, ono što smo naučili u banji treba čitavog života da sprovodimo kući. Drugo, tretman u tim rehabilitacionim banjskim centrima, efekat tretmana traje i do 6 meseci. I sad znate, mi smo nešto pomodarstvo zauzeli pa bi samo na more. Gospoda se pre rata lečila u banjama i odmarala u banjama. Efekat banje je 6 meseci, 2 puta godišnje idete u banju, vi ste najviše dali svom zdravlju unapred. Najbolje o tome govorim primjer kada obiđemo naše banje, pa skoro svaka, čini mi se, ima neki kraljev salon ili nešto slično o tome. Tako je, zato što su znali šta znači banja, a Srbija je bogata banjama. Sad kada mi da pričamo o onome što nas negde ovog jutra, što nam je centralna tema, naime, od reumatskih bolesti najčešće oboljevaju žene. Ali postoji jedna koju su skloniji muškarci i to je, sad morat ću pročitam, ankilozirajući spondilitis. Da. E sad, šta se krije iz ovog pomalo zastrašujućeg imena? Pa kriju se u suštini zastrašujuće promene. Radi se o autoimunoj bolesti koja se ne nasleđuje direktno, ali se nasleđuje predispozicija. To znači porodična sklonost da se u okviru nekih porodica češće javljaju te bolesti. 4 muškarca naprema jednoj ženi, znači češća je kod muškaraca i to mladih muškaraca. Tamo negde počev od neke 15. 16. godine, 35 godina je pik pojave bolesti i onda tamo do neke 45. godine. Znači već može da se pojavi u pubertetu pred krajem. Tako je, vrlo često. Vrlo često. Šta je okidač za ove bolesti? To su infekcije. Naročito ponavljane infekcije mokraćnih puteva, recimo crevne infekcije, i druge, bilo bakterijske, virusne ili parazitarne čast, one su okidač da se bolest pojavi. I problem je u tome što kada se to dogodi, onda te gobe vezane za koštano-zglobni sistem teku lagano, polako, podmuklo. Znači, počinje da boli predeo leđa, krsta. Sad to hoću vas pitam, da. Da. Znači, tipičan je bol u krstima i to u miru. Ali dobro, sad doktorka, pa znate koliko pa i od sedenja i od svega, pa nekad nas zabole. Kako da razlikujemo taj bol u krstima od onog bola u krstima koji se sobom nosi i naš način ovaj život? Bol vezan za način života tipičan je za vreme pokreta, tokom rada i pokreta. Kada legnemo u krevet, ti bolovi koji potiču od života i od degenerativnih promjena polako se smire i čovek se tokom noći odmori od bolova. Međutim, kad govorimo o ankilozirajućem spondilitisu, bolovi od njega počinju tek kada se organizam odmori, kada se miruje tokom sna. I uglavnom, znači, ti ljudi kažu, iz sna ujutru me je probudio strašan bol u krstima, kao da mi je neka neman sela. I onda ne mogu ljudi da ustanu iz kreveta, bore se bukvalno da stanu na noge. A kad stanu na noge, onda shvate da su toliko ukočeni da ne mogu da krenu dalje da hodaju. To je ta jutarnja ukočenost koja traje duže od pola sata. Nekad traje čitavo prepodne. Čitav dan može trajati. I kako se leči spondilitis i šta se dešava ukoliko ignorišemo taj bol? Na nesreću, prosek postavljanja dijagnoze ankilozirajućeg spondilitisa je 7 godina. 7 godina? Da. Ali nije to samo kod nas, to je i u Evropi. Upravo zato što bolest polako napreduje i tek posle 5, 6, 7 meseci čovek shvati da ga svako jutro bol isti budi i da je on sve jači i jači. Onda se obrati lekaru, onda, nažalost, izabrani lekari, ne svi, ali ima onih koji nisu dovoljno edukovani za ovu bolest i ne prepoznaju je. I onda šalju pacijenta ortopedu, šalje ga fizijatru, neurologu. A šta treba da uradi izabrani lekar? Prvo, pacijent treba da prepozna te bolove, da oni ne liče na išijas. Da su to bolovi koji se javljaju pred zoru, da imaju jutarnju ukočenost i da se to ponavlja iz dana u dan. Ali dobro, kako će to pacijent, doktorka, kaže, doktoru sad dođe, kaže, doktore, ja mislim da je spondilitis, kaže, ne, ne, pa to su reumatski bolovi, ne, doktore, to je, znate kako doktori reaguju? Veština komuniciranja jeste da na najlepši način kažete i najružniju stvar. Eto je. Dakle, mi u ORS-u, koji ja vodim već 16. godinu, učimo pacijente da komuniciraju.
da traže i kažu ono što treba lekaru, ali uz dužno poštovanje. Znači, to je veština koja se uči. Verujte mi, isto tako sam i organizovala više puta predavanja za izabrane lekare opšte medicine, gde smo upravo pričali o veštini komuniciranja. I to stalno treba ponavljati, jer nama to u našem društvu nedostaje. Ne umemo na pravi način da komuniciramo. Dakle, pacijent dođe kod lekara, objasni ovo što je rekao. A to je da ima bol u miru, pred zoru ga budi bol, da ima jutarnju ukočenost. Kada lekar vidi da se radi o mladom čoveku i kada on navede ove tegobe, lekar mora, ako zna, da prepozna. Ali ukoliko ne zna, onda treba da se informiše. Ja sam bila u situaciji kroz svoj radni vek da kažem pacijentu, ja u ovom trenutku ne bih mogla da vam odgovorim na pitanje, ali mole vas, ajde dođite za 2-3 dana, ja ću da konsultujem i literaturu i kolege. Nema sramote. Bitno je samo pomoći čoveku. I sada, šta treba izabrani lekar da uradi? To je jako važno. Samo da izvadi krv pacijentu i da vidi da li je prisutno zapaljenje. A to se vidi preko ubrzane sedimentacije, povišenog CRP-a i eventualno u krvnoj slici povišen broj trombocita. I ništa više. Znači, on sutra izvadi te krv i već preko sutra mu daje prioritetan uput, znači bez zakazivanja reumatologu, gde stoji uputna dijagnoza da sumnja na ankilozirajući spondilitis. Lekar reumatolog, mi smo to sa njima odavno dogovorili, Udruženje reumatologa Srbije i Udruženje pacijenata su napravili dogovor za te klinike za rani artritis. Kad pacijent dođe sa uputnom dijagnozom na sumnju, a bilo koji artritis i ankilozirajući spondilitis, odmah će ga primati reumatolog, odmah će uraditi u narednih najduže nedelju dana sve što treba od analiza. I ono što je važno, da u domu zdravlja ne treba da snimaju na rentgenu pacijenta. Zato što promene vezane za ankilozirajući spondilitis, te kada budu odmakle, kada je već skoro kasno, se vide na rentgenu. Najbolje se promene vide na magnetnoj rezonanciji. I to magnetna rezonanca sakroilijačnih zglobova. To su zglobovi između bedrene kosti i sakruma, znači krsta. Tu se jako lepo vidi da li je prisutno zapaljenje. I onda se postavlja dijagnoza i počinje odmah sa terapijom. I sad, kratko, imamo li sve dostupne, kakve zapravo terapije imamo u Srbiji dostupne za lečenje ove bolesti? Pa imamo gotovo sve, moram priznati. I to imamo o trošku Republičkog fonda. Međutim, moja zamerka je, i to stalno razgovaramo sa predstavnicima fonda, i oni nam izlaze u susret, ali dinamika potreba je još veća. Znate, procenat obolelih na biološkoj terapiji je nezadovoljavajući. On raste, zaista raste, sukcesivno iz godine u godinu, ali moramo se ubrzati. Šta još treba se ubrza kada je reč o pacijentima obolelim od reumatskih bolesti u Srbiji? Šta ih najviše muči? Najviše ih muče liste čekanja za operaciju zglobova, a do tih operacija ne bi došlo da su imali na vreme inovativnu terapiju, da se brže uvodi inovativna terapija. Znači, što brže uvedemo inovativnu terapiju, pacijent neće imati potrebu da se operiše i da menja zglobove za veštačke zglobove. I koliko ima sluha za sve ono što vi govorite ispred Udruženja obolelih od reumatskih bolesti u Srbiji? Sluha ima, ali nema para. I šta onda, gde to dovodi sve? To je kako imam želju i volju. Pa mislim da je ključ da se u budžetu sredstva za to povećaju. Znači, vlada je ta koja treba da shvati da su reumatske bolesti najskuplje za jednu državu. Najskuplje. Ma treba da shvate i da čeka koji procenat njih iste te bolesti ih čekaju sa godinama. Kako rekao smo, 1.800.000 građana na neki način boluje od neke od 200 različitih reumatskih bolesti. Pa, znate šta, prevencija bolesti je najvažnija, to je najjeftinije. Najjeftinije. Rana dijagnoza još uvek prihvatljivo. Znači, ako postavimo ranu dijagnozu, imamo šanse da dobro lečimo. Ako imamo dobre lekove, a ja ovim putem apelujem na Republički fond, da omogući da se veći procenat obolelih od ankilozirajućeg spondilitisa i drugih artritisa, naročito sisevskog eritemskog lupusa, leči biološkim lekovima. Ako vi ne uspete sa vašim komunikacijskim sposobnostima da ih ubedite, teško će bilo ko. Hvala vam, najljepše, doktorka, na gostovanju.